Bravo. Orkestar Andrije Kute Jovanovića i ovog utorka vam je poželeo dobroveče. A kako vam se dopala prošla emisija i scenografija iste? Rekli smo, nećemo ništa da menjamo. Zadržavamo sve isto. Sjajne vokale, sjajnu priču i večeras. Tako je, s tim što večeras imamo tri gracije. Osim što sjajno izgledaju sve tri, vrhunske su pevačice. Jelena Marinkov, Ivana Dimkovski i Aleksandra Dabić sa nama večeras. Dobroveče, devojke, dobrodošle. Dobrodošle. Pričat ćemo, ali prvo idemo na naše reklame. Može? Idemo na reklamu. Nakon najlepših grandovih reklama, znamo da imamo tri gracije ovde, kao što Vesna reče, pa ja onako da krenem. Kako ste večeras, devojke? Jeste umorne? Vi kako izgledaju? Da. Pa ne, ja moram da pitam da li su umorne. Mi moramo dobro da izgledamo, uvek, ili tako? Kada smo ovde, ali dobro. Ivana? Ja sam odlično, da, uopšte nisam umorna, iako sam radila onako za vikend, ali onako nekako sam puna energije i snage. Ti promovišeš svoju novu pesmu, svog prvenca, tako? Jeste, zavisno. Ivana je, kao što već znate, glasali ste onoliko za nju i voleli ste je, iz poslednje sezone Zvezda Grand, iz pretposlednje ili pretposlednje i poslednja. Prošle sezone, da, i pre dve sezone. Jeste li vas dve, zapravo, Aleksandra i Ivana, ste negde susrele? U duelu smo bili. Ja se zezam, opština Grocka na jednom mestu. Nas dve se upoznale u duelu, evo danas sam misli često se družimo i privatno i mnogo mi je drago i zbog tvog uspeha i tvoje nove pesme i puno sreće ti želim s vama. Vlada Nada. Hvala na divnim rečima, svakako. Jeste, naš grand menadžering ima samo reči pohvale kada ste vi u pitanju. Kažu da, osim što puno radite i što su ti datumi popunjeni prilično, onako poprilično osvetlate obraz Grand produkciji kada je reč o klubovima i tim nekim privatnim svirkama, s obzirom na to da nema loših komentara kada ste vas tri konkretno u pitanju, kada izađete onako, svi kažu, jao, bilo je divno, hvala vam puno, jel može ponovo da dođe, kad je slobodan. I nekako ste u stvari same sebi najbolje reklame, ali tako, Jelena? Tako je, pa naravno, da. Evo prvo ovako da vas pozdravim, naravno, sve u studiju, moje dragi kolege, Kutin orkestar i naravno sve naše drage gledalce. Moram da kažem da mi je onako baš zadovoljstvo što se družimo večeras. I nama, i nama. S ovim sjajnim koleginicama, devojkama. Pa jeste da, što ja kažem, čime god da se čovjek bavi u životu ili radiš posao kako treba, ili nema ni da ga radiš. Tako da, naravno, što ja kažem, svako svojim delima govori o sebi i naravno sve tri smo onako vrlo tražene na terenu, baš kao što si rekla, bez obzira da li su u pitanju klubske svirke, privatne proslave i to je jako bitno da se odradi profesionalno, maksimalno i normalno je da će domaćini zvati na veselja. Na sve to vi ste i devojke koje donosite tu lepu magiju sa scene kod njih i uvek pevačica je ta koja je uvek lepa, doterana, divno miriš, ima čistu lepu kosu, atraktivna je, a pritom i dobro pevate i nekako je, ispunjavate san svim tim devojkama koje možda maštaju da jednog dana budu pevačice ili, ne znam, voditeljke ili glumice ili da se uopšte bave javnim poslom. Tako je, ali pokazujete ono što je jako važno i što si rekla, ali ipak da podvučemo, nije u redu je sve to što ste lepe, doterane i pratite to nešto. To je, jako je važno to što ste kvalitetne. Što ste kvalitetne, što radite na sebi, što ono što pokazujete, vidi se da stojite iza toga i to je jako lepo sve upakovano. I negde nama u Grandu kako dođe koja generacija, mada Jelena nije mlada generacija i ova poslednja. Jelena se dugo druži sa nama. Dugo se druži sa nama već. Kako koja ta generacija dođe, nama je drago kad možemo da promovišemo ono što zaista čini jednog umetnika u pravom smislu reči, umetnikom, a to je i izgled i ono šta donosi na sceni, kako se ponaša, kako radi, sve to upravo vi činite. Znaš što ja mislim da je u stvari tajna, izvini Dragana što ti pre... Mislim da ste vaspitane, da imate to domaće vaspitanje koje sa sobom nosi sve ono što, odnos prema poslu, prema... Možete slobodno da kažete nešto, Dragana, ja mislim da sve vreme pričamo. Mnogo, hvala, lako je najavi. Ovo ja se zapaljam, stvarno. Ali to je stvarno istina, to je prosto tako. Dolaze nama, mi inače volimo da afirmišemo naše mlade pevače i da im damo vetar u leđe u tom smislu, da kažemo, je ti si dobar, jer ja volim da kad je nešto dobro, da to izgovorim, a ne da se to podrazumeva. Prosto ne treba ništa da se podrazumeva. Ali isto tako i ovo drugo, što nije da kažemo. Ja uvek kažem, Boga mi kažem. Ja ima tamo neki pevače koje pozdravim javno, ali nećemo sad da kvarimo ovu divnu emisiju. Ajmo mi da mi pevamo, ovo je muzička emisija. Evo, Kuta je spreman, dečaci. Koliko ste večeras predivno obučeni. Jao, kako ste lepi, šareni, prolečni.
Slute, slute na radost. Jel beše za 5. juli, jel tako? E, dobro, ali o tome ćemo pričati. Tako, imamo nešto 5. jula, reći ćemo kasnije. Tako, ima nešto vrlo važno. Ali idemo sada u jedno kafansko veče, uvode vas naše gracije, dakle Aleksandra, Ivana i Jelena, sve uz pratnju orkestra Kute Jovanovića. Thank you.
nikad više u tvoj zagrlja. Prva nešto da kažem. Možeš da, dobro, ja ću da Jelenu, se povučem. Znam. Znamo se godinama, znam koliko kako peva, znam kakvi su joj nastupi i to nam je negde poznato. Negde poznato. Ali, izvinjavam se, pokazala sam samo momcima, malo tiše. Malo tiše da budu. Da, veselo je ostalo od kao u kafani, kao u kafani. Da, da, kao u kafani u ostalom, kako ne. Međutim, jako prijatno sam iznenađena Ivanom, jer je prvi put slušam uživo.
i stvarno... Čemo da kažemo gledalcima da je ovo pesma Verice Šerifović. Tako je. Jeste, Verice Šerifović. I da je, i da si je Vesna... Vesna. Pa i ja sam izvela lepo za njom, da. Tako je. I da si je Ivana stvarno odlično otpevala i da sve, sve ukupno, ceo paket je bio izvanredan. Hvala vam od srca, stvarno. Onako znači mi kada je ovako neko na početku, kao što sam ja, onako znači svaka i kritika neka, onako pozitivna i svaki dobar onako komentar, tako da zahvaljujem se stvarno, znači mi dosta. Ivana izgleda kao Jennifer Lopez, izgleda kao, ne znam, svetska zvezda, ima i takav stil. A koliko godina, evo ja sad mogu da... Samo 19, u stvari ove godine 20, ali još ovaj 19. Podsjetit ćemo gledalce da je tebi mentor bila Jelena Karleuš, tako je. I ona, kada pogledate Ivanu, odmah pomislite da ona peva neki R&B, neki pop. Ono što se sada sluša. Međutim, Ivana je neko ko može da peva i to, ali može da peva i Vericu Šerifović. Zato je i dobro dogurala kada je reč o takmičenju Zvezdama Granda. I jako mi je drago zapravo što, to govorim za sve tri, kada, ja ističem to naročito zato što vladaju predrasude. Ljudi kada kažeš Grand, kada kažeš Zvezde Granda, obično imaju predrasude da je u pitanju pesme koje niko ne sluša, ali vi ste pokazatelj da možete pevati sve. Možete pevati i Ninu Badrić, i Vericu Šerifović, i Vidu Pavlović, i Jelenu Karleušu, i Jennifer Lopez. Da, ali evo, hoću da kažem i Aleksandra, prvi put slušam u ovoj vrsti muzike. Jel tako? Da, pa ja prvi put. Eto, pa bit će još. Obećam. Tek si počela. Pa da, tek sam počela. Pa dobro, ja u suštini volim da pevam nekad neke pesme koje mi u tom trenutku nekako dođu. A koje su vanvremenske, zaista Krošljivike i Livade, to je pesma koja će se pevati za 20-30 godina. To je lepa stara dvojka sa jednom lepom pričom, gde i orkestar i pevač mogu da se pokažu, gde čovjek može da odreaguje na tu emociju koju taj tekst nosi. I negde više po tome biram, po nekoj energiji, mislim, spoj juga, Srbije. Sad si u narodnjačkom fazonu, ili tako? Prošli put kada smo se družile, baš i nisi. Da, ona je spoj juga, ona je Zaskovca, ili tako? Da li, kažem, prošli put nije imala taj pristup? Zato što ona menja imidž. Ti često menjaš imidž. Nju čas možete vidjeti sa crvenom, vatrenom, dugačkom kosom. Onda sa kratkom, onda paž, frizura. Što je i dobro ili možda loše za pevača? Pa ja mislim da je to za mene spektakularno, zato što je to toliko jedinstveno i autentično, jer ja zapravo pevam istim glasom kao i sa perikom, kao i sa ovakvom kosom i da li bila plava. Ali misliš da te pamte? Pamte me zato što je bitna energija. Verujte mi, evo, nosila sam i minić i oversize odela i repove i dugu kosu i nadogradnju plavu i ređu kosu i afro. Nema šta nisam probala. I uvek je do toga kako ti doneseš tu pesmu, kako odreaguju ljudi na tebe. A pritom si i, kažu tvoje kolege, ljudi koji sarađuju sa tobom, evo, Dragane i ja, perfekcioniste. Da, da li je to mana ili vrlina, procenjuje onaj preko puta mene. Vrlina, uvek vrlina. Vrlina, kako ne. Nikad nema zbog slabijeg ili lošijeg od sebe da svoje kriterijume spuštaš. To je uvek vrlina. Da, pa trudim se, ali negde možda bude malo zahtevnije, ali prema gostima je to poželjno. Poželjno je zato što onda gost vidi razliku. Ne volim da budem kao mašina, volim da budem malo autentičnija, drugačija, ali generalno taj imidž, na primjer, evo sad, ja se sećam šta sam pevala u toj emisiji, tu je bilo i Kada bi me pitali i Sama pesma zna i Lepi moj. Dakle, to je sve negde narodna muzika. Govorimo o emisiji, nikad nije kasno, je li? Ne, kod mene, a sad malo mi, dok si ti radila. Pre nekoliko meseci. Da, niste bili tada u emisiji, ali to je negde isto bilo drugačije u odnosu, na primjer, na neke kavere koje sam obradila na stranom jeziku, jer ja mnogo volim španski, francuski, engleski jezik. I onda volim, na primjer, na svirkama svojim da pevam i to. Dođu mladenci i kažu, molim te, onaj Bandido ili, ne znam, Smooth Operator, bilo šta. Tako negde vežbam i svoje izražavanje. Jer vrlo često kada nemamo neke brzalice ili, na primjer, upotrebu nekih stranih izraza, mi retorički se gasimo. I onda negde i pevački, evo ja, na primjer, imam par pesama koje volim iz 90-ih da repujem. Vežem, na primjer, Izaberi Frajera po svojoj meri pevam Moby Dickov deo gde se ljudi zgranu, ali ja to vežem sa teke 12 sati. Znači, ja sam već u žanru sam. Samo što je neočekivani bljesak, ja ga zovem bljesak. Tako da je to negde sve po meni vrlo poželjno i ja ne bežim od toga. I ceo dan traje veselje, znači imam vremena
da to sve pokažem. Imaš da se razmašeš, daj da se proširiš. E sad, pitanje za Jelenu. Mi smo večeras napravili kafansko veče. Mnogo je klubova, mnogo je tih privatnih svirki, ali sve više i više kafana. E sad, da li se taj repertoar u klubu razlikuje od repertoara u kafani ili je to sve isto? Sve je stvar trenutka, događaja, ljudi koji su u kafani ili su u klubu ili su na svadbi? Da, pa znate kako, u lokalu, to jest u ovom našem poslu generalno, što ja kažem, pevač mora da bude psiholog. I zavisi, kao što si i rekla, od strukture gostiju. Mada recimo kad su klubski svirke u pitanju, to uglavnom ide, ajde, malo da kažem, komercijalnija varijanta i naravno veče se uvek završi sa onim dobrim teškim narodnjacima. A isto tako i kada su privatne proslave u pitanju, s tim što recimo repertoarski kod privatnih proslava opet zavisi od kraja gde radite. Tako da svaki kraj ima nešto svoje specifično. Mada manje više nije to sad neka velika razlika, ali uglavnom bez narodnjaka nema ništa, tako je. U stvari kraj, tako kraj. Pa jeste, da. Krenete vrlo ozbiljno, onako fino, decentno, umiveno i sve to i onda se na kraju završi narodnjaci. Tako je. I to je super, što rekla Aleksandra, što bi ja rekla od Silvane do Nirvane, znaš. I bitno je da se napravi dobra atmosfera i da gosti budu zadovoljni, svi smo zadovoljni i super. Ivana, naši menadžeri u Gram produkciji vrlo često spajaju vas, dečak, devojčica ili dve devojčice i tako. Je li nastupaš sama, pošto znam da puno radiš, ili si u paketu s kolegama ili to zavisi od ljudi koji vas angažuju, da li žele vas dvoje, tebe samu ili... Da, pa u principu zavisi od onako ljudi, šta žele oni, ali svakako radim i sama, a i onako spajaju me sa tim nekim afirmisanim pevačima. I ti si afirmisana, izvini, molim te. Ja mislim da nema nekako da vidimo na Dimkovski. Tako je. Neki iskusniji pevači koji su već u Grandu dugi niz godina i ja to tako spajaju me sa njima i ja malo po malo idemo onako sigurni korakom ka vrhu. Danas, recimo konkretno danas tvoj izgled, jesi li se sama oblačila ili si imala svog stilistu? Pa sama sam se stilizovala, ali pohvalila bi svakako i mamu koja mi je dala onako ideju šta to da obučem, kako to sve da uklopim. Čestitke, gospođo, svaka čast. Za mamu veliki pozdrav. Kuto, šta misliš da nastavimo? Ipak je ovo kafana, mnogo smo se raspričale. A gde je pet žena, tu do sutra nećemo prestati da pričamo. Tako da bolje da mi krenemo sada sa jednim ponovo spletom dobrim. E, vidjet ćemo ko će prvi. Вечно Нех ljubi drugo Нех моје срећно У души мојој Остаће вечно Moja duga je noć u zemlji
sreće večno. Nek ljubi drugo, nek mu je srećo u duši mojoj, ostaće večno. Thank you.
smejem, pa makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekog da mi skreje hladan dlan. Osjeća se strast, energija, sve. Kad pevate, ja bi sigurno, da bilo šta radim sada, sigurno biste mi bili izbor da recimo gledam ovu emisiju i da nikad nisam imala prilike da vas slušam osim na takmičenju. Ja bi sigurno rekla je dajte telefon da mi ove devojke pevaju nešto. E, pa to je jer, onako... Jer vidi se, stvarno se vidi. Ono, hvala. Prosto se osjeća. Jelena, ti si, evo, sad ćemo za trenutak... 15 godina. 15 godina, da. Evo, ja sad vraćam film, veruj, sve vreme i svaki put kad se vidim sa Jelenom, nekako se mi je zamrzla. Ona se zamrzla, ostala je ista. Jesi vidio koliko struk ima? Sad sam joj pričala, Ivana, ja imam volicni. Ona ima to, da, ja imam znatno veći od perioda od kad se znamo. Evo, ako ćemo od toga da krenemo. A sad, evo, sve vreme razmišljam i kažem, da li je moguće? Grand show sam još radila i to je onako bilo uveliko kada je Jelena dolazila i... Još je bila i Božen Rukavica. Jeste. Da, to su bili neki moji počeci. Da, to je u stvari tačnije 2007. ili 2008. godinu. Mada, ja sam se pojavljivala u Grandovim emisijama, pošto sam bila član grupe Bonami. Jeste. Tako da sam sa njima. Mi smo taj album gde je bila pesma Magla zastupljena izdali za produkciju Grand, tako da sam se ja pojavljivala sa njima i naravno posle sam nastavila solo karijeru, tako da... Da, ima tome. Znate, ono kad pričam, kako ti imaš godina, da, ono kao ljudi, za tebe vreme kao da je stalo, kaže ti što starija, sve mlađe i mlađe, kao vino. Pa, mislim, to je istina, to se vidi, nema šta mi da govorim. Hvala vam lijepo, što ja volim da kažem, nije bitno koliko čovjek ima godina, već kako se osjeća. Tako da, ta neka unutrašnja, u stvari, energija i prosto kako zračiš. Tako da, to je najvažnije. Tako je. Ivana, 19 godina, evo sad će 20. Uskoro 20. Da, uskoro 20 ove godine. Pričala je Vesna malo pre o nastupima, o tome gde sve pevate, kako radite, tu ima puno ljudi i sve. Kakav je bio osjećaj prvi put kada je bio nastup u pitanju? Kada je ipak trebalo biti face to face sa publikom, da li je bilo gore to ili scena takmičenja? Pa, ja sam gore, izvini, molim te, nisam dobro se izrazila. Šta je bilo teže? Da. Pa, u principu, uopšte mi nije bilo lako i sve jedno, zato što nekako sve mi je to bilo onako novo. Iskustvo nekako novo i ti ljudi očekuju da si konstantno nasmejan i pozitivan i da imaš onako energiju dobru i ja sam nekako od samog starta to uvažila i nekako trudim se da svaki nastup postavim što bolji utisak i evo, onako, hvala Bogu, svaki nastup je kako treba. Jer više nema neke treme, nema neke nelagodnosti, ničega, je li tako? Ne, uopšte. Totalno sam opuštena jer onako volim ovo što radim i ispunjava me to. I osjeća se dobro u svojoj koži, to se vidi. To se stvarno vidi. To prosto čovjek ne može da sakrije. Kako kažu, kad si zaljubljen i kad si bolestan, to ne može da sakriješ, pa i kad se dobro osjećaš, kad si pun samopouzdanja. To je stvarno super. E sad, Aleksandra, ti... XY puta si nam bila gošća i pričali smo o tome i spominjali smo i čuveni Prvi glas Srbije, gde si skrenula pažnju na sebe, pa si se posle takmičila u Zvezdama Granda. Gde god da si bila, nisi se obrukala, stvarno je sve super. Promene imidža, ta tvoja energija, snimaš pesme punom parom, ne daš da taman se jedna završiti, odmah snimaš drugu. Onako, stalno si u
čini mi se, u niskom startu. Čekaš da uhvatiš svojih 5 minuta? Pa, zato što živim u sadašnjosti, znaš. I ta sadašnjost me vuče još 2-3 koraka unapred. Jednostavno, to je normalno i logično. Ili je pitanje do tvoje zrelosti? Pa, ima do zrelosti. I ambicija. Ambicija i zrelost, i negde sam to onako prihvatila i shvatila kao... Moja pokojna mama je imala običaj da kaže... dok traje, ne klaje. Znači, ja sam jednostavno zacrtala da želim 100% sebe da dam i da ne gubim ni jedan trenutak. Dok traje, ne klaje. Da, to mi se čuje. Zapamti, molim te. To je sjajno. To je toliko moćno. Ja sam rekla sebi, mislim, moji roditelji, nažalost, nisu dugo živeli. Moj tata umre u 58. i mama u 61. godini. Ali ja sam rekla sebi, ako mi je stvarno genetika takva, nek narednih, nećemo da kažemo koliko još godina, pošto smo ja i jeca tu negde vršnjakinje. Ne, nećeš, nego ćeš, ako je genetika takva, ti ćeš biti odgovorna prema svom zdravlju, pa ćeš jednogodišnje ići na sve moguće kontrole, a živećeš punim plućama i pevaćeš i nećeš razmišljati o tome. Prosto živimo u vremenu kada se sve može sprečiti. Ima jedna sjajna latinska izreka koja kaže memento mori, znači seti se smrti. Jednostavno, kada porazmišljamo o tom nekom kraju, o kom Bog odlučuje jednostavno, mi znamo da ako smo dali sve od sebe i grabili smo svaki trenutak, nama jednostavno, mi ćemo ponositi na sebe. Ono, kad zatvorimo oči i kad dođe kraj, kažeš sebi bravo. Nisam nikad mislila da ćemo u ovoj emisiji pričati o ovakvim stvarima. To je ženska kafana. Prilično se da. Ali dobro, i to je život. Ovo su ženski razgovori, da. Ovo su ženski razgovori, da. To je život, da, da, da. Ali u stvari zapravo nisam mislila da budem neki pesimista. Zapravo sam samo neko ko posmatra... Ne, nisi pesimista, nego si samo dala svoj pogled. Vrlo, vrlo realno. To je smisla. Kao pogledaš koji je tvoj smisla. Smisla je budi najbolji, napreduj, radi stvari, ostavi nešto iza sebe. A ti si i mama. A ja sam i mama, imam ćerku od 8 godina. Znači, ja sam njoj primer. Želim da bude žena zmaj. Jednom reći, evo tako da... Dok traje, ne klaje. Dok traje, ne klaje. Slušamo tvoju poslednju pesmu, odnosno poslednju novu pesmu, dok ti još premaš. Šta slušamo? To je Postelja od uspomena, jedna sjajna balada koja je osvojila srce publike. Ja sam jako ponosna na nju. I eto, uvertira za letnju jednu živu stvar. Izvoli, Postelja od uspomena, Aleksandra Dabić, samo za vas. Jedno do drugoga, usne do usana, a srce vlače, zna da je kraj. Delina s pustinja, bez vode ostala.
bravo. Bravo, ali stvarno divna balada. Jeste, divna balada, koliko god puta je čujem, nikad nemam osjećaj da ću se zasititi, da ću uvijek moći da je slušam. Hvala i da uživam. Dragana. Stvarno je mnogo lepa. Jeste. I to ono što pričam, osjeća se kad je donosiš način na koji je donosiš. Jeco, kad ja kažem da i ti osjetiš, to smo snimili kada? Pa to je bila neka otprilike 2008-2009. Godina. To je druga moja pesma. Znam. Prva je bila Slika, da i ti osjetiš. Preko ajde malo da je promenim, jer ja inače pevam na nastupima i baš mi i traži dosta. Mm-hmm. A nisam je dugo pevala u emisijama i reko ajde malo da se podsjetimo. Inače tu pesmu tada u to vreme radili su Milan Miletić. Doduše, on tada još uvek isto bio nije na početku, bio, nije bio toliko firmisan, poznat, da, i Peđa i Neša Blizanci. Peđa i Neša, tako da. Peđa koji sada doživljava neverovatnu popularnost i radi kao zmaj i neka zaslužio je stvarno koliko je vredan i dobar. Pozdrav za Peđicu. Pozdrav veliki za njega, za njegovog brata i za Milana, pa hajde onda da te čujemo. Jelena Marinkov, da i ti osjetiš, pesma stara... Paš, jedno 15 godina. 13 godina, dajde. Da, dobro. Bravo, i stvarno je dobra pesma.
U backstage-u prozvale Cindy Crawford. A da. Jennifer Lopez and Monica Bellucci. Pa bravo, pa grazie. Lepo ste se rasporedile. Jako lepo ste se rasporedile. A jel volite, inače sad sam videla da ste prilično vesele, jel volite da u tim trenucima kad ste na recimo nastupu svoje koleginice da se onako provedete do koske? Ja onako baš volim. Ovo je obavezno se daje, kako se zove bakšiš, ali onako lepo se provedemo. Samo što dugo te ja nisam slušala. Radimo non-stop. Pa nisam i ja tebe. Nemamo kada, da. Nas dve se, Aleksandra i ja se poznajemo po sigurno nekih 10 godina. Se srećate na nastupima ili po emisijama? Uglavnom po emisijama. Pa uglavnom, da. Ili na nekoj usputnoj kafici, ako stignemo. Aleksandra i ja, doduše, se nismo baš dugo videli. I boga mi sad u proteklih nedelju dana... Dva puta. Dva puta u dve emisije, da nadoknadimo. Propušteno. Sjajno. E sad, Ivana, došli smo do tvoje pesme, koja je zapravo i tvoj prvenac. Tako je. Kako si je birala? Pa uopšte mi nije bilo lako da je odaberem i onako tražila sam je stvarno jako dugo i odabrala sam je zato što nekako smatram da je to sada za ovako neko vreme, ali svakako u planu mi je da na zimu objavim i neku baladu i ono što sam ja zapravo. A ko je radio Zavisno? Zavisno je radio aranžman Nemanja Mihajlović, tekst Gordana Gvozdenović i Pavle Radulović muzika. A je li tebi pesma ponuđena ili si je ti negde čula, videla? Ja sam je čula. I onako, odmah sam rekla to je za mene. A jesi se konsultovala sa Popovićem, sa Jelenom, sa nekim kada si je snimala? Pa i nisam baš. Nego nekako sam na svoju ruku, da, i onako slušala sam sebe. I šta su rekli? Pa jako su dobre reakcije. Jako su dobre reakcije. Zadovoljna sam tako da ćemo vidjeti šta će biti u budućnosti. Dobro, ajde da i mi reagujemo. Može, naravno. Zavisna i Ivana Dimkovski. I već se zamišljam, već se zamišljam na vratima. Ja ti kažem ljubi me i ne predomišljaj, ne predomišljaj ni najmanje. Ti si tako savršeno telo, za svaku ženu pravo remek delo. Pa hajde ljubi me, pa hajde ljubi me, ljubi me. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Ja tako ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima. Ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima i noćima. Baš se nisi javio, a ja već umišljam. Ja već umišljam da ideš njoj. Ti mi kažeš pusti to i ne zapadaj. Ti ne zapadaj u ludilo. Savršeno telo, za svaku ženu pravo remek delo. Pa hajde ljubi me, pa hajde ljubi me, ljubi me. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Ja tako ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima i noćima. Zavisna, zavisna od tebe. Ja tako ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima. Pa hajde ljubi me, pa hajde ljubi me, ljubi me. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Ja tako ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima i noćima. Zavisna, zavisna od tebe. Ja tako ne mogu, ne mogu bez tebe. A ja sam zavisna, zavisna od tebe. Od tebe ne bih se odvojila danima i noćima. We'll be right back.
scenografiju smislila odmah, sjajno. Kako su rekli, divne plesačice. I Jennifer Lopez, je li tako? Svaka čast za plesačice. Divne ste. I miriše na hit, nema šta. Ne, to je tako dobra pesma. Da, 100% potpuno. Stvarno ulazi u uho, nema govora. Nego me interesuje, evo, sve tri ste prošle kroz takmičenje, do duše ti si po nekim starim pravilima, drugačijim pravilima i sve, ali bi se snašla sad u ovim novim? Pa snašla bi se sigurno, da. Samo što mislim da je nama bilo lakše kad sam se ja takmičila u to vreme, zato što je bio i nekako i manji broj pevača, pa si mogao nekako i da dođeš više do izražaja. Ali u svakom slučaju, mislim, ja kad imam vremena, kad sam u prilici pratim i mogu da kažem da stvarno ima dobrih pevača i naravno treba pružiti priliku. Ivana je super. Ivanu sam skoro i gledala baš u jednoj emisiji, doduše na drugoj jednoj televiziji pevala Devojka uživo i baš sam je oduševila. I dolazim danas i nas da zajedno u emisiji. Eto, drago mi je. Ivana, kako je to sve izgledalo posle takmičenja? Je li se ostvaruje ono što si zamislila ili ne liči uopšte na predstavu koju si imala? Ostvarilo se i ostvaruje se tek onako polako. Jer ja sam od malena nekako želela da se ovim i bavim i uvek sam onako govorila, rodila me majka da budem pevačica i to se nekako i ostvarilo. I jako sam srećna i zadovoljna što radim ono što volim. Evo, malo pre si pomenula, mama ti je pomogla kod stylinga danas i kod odabira garderobe. Znači li to da od roditelja imaš punu podršku? Punu podršku i od tate i od mame. Od samog početka oni su tu za mene, tako da mi to mnogo znači. Bravo. Sjajno. Hoćemo da napravimo sad jedan, pošto ja znam da mi pričali do preksutra, ali od nečeg mora da se živi, a znate da su to naše reklame. Idemo časkom na reklame, a onda se vraćamo nazad. Evo nas ponovo u studiju. Naše devojke se dogovaraju sa našim momcima, ali čekaj Vesna, molim te, pošto se dogovaraju sa Kutom i momcima. Ja sam malo prepomenula neki 5. juli, ne neki, nego vrlo značajan 5. juli. Nešto varvarim. Tako je. Nešto za mlade talente, za ljude koji žele da sviraju na ovako velikim scenama, za ljude koji žele da sviraju ovako kao ti. Tako je, to je jedan upis i ovo je da to kažem da će da 5. jula bude održano jedno takmičenje povodom dana harmonike Žilićevih, da kažem, dana. To je Dragan Matić Žilić koji je obeležio jedno vreme sa jednom dobrom svirkom. I eto, svako ko je zainteresovan od učenika može da dođe, znači bit će 5. jula u Varvarinu. Ja ću već na mojim javnim mrežama da objavim vezano za sve informacije šta kako. Reci kako ti je Instagram? Pa Instagram Andrija Kuta Jovanović i sve je isto tako. Evo sad ćemo potpisati, gledalci vide na ekranu Instagram našeg šefa orkestra. I tu mogu da se prijeti. Mi je bilo prelepo večera sa vama. Pa nama je uvek lepo. I meni, ali večeras je prelepo. Nama je uvek lepo. Znači, imaće tu informacije na koji način mogu da se prijavljaju, jer su određena od koliko do koliko godina? Biće svi uzrasti, ali će da budu po kategorijama raspoređeni. Sjajno, biće to lepo druženje. Tako će to biti zaista lepo za mlade ljude koji žele, evo, devojke, vraćam mikrofon, koji žele da se bave instrumentalnom muzikom, ali mi se ovde bavimo pevačkom. Pevačkom jeste, ali ono što me zanima, pošto su sve tri stvarno, večera smo raspoložene za komplimente, ali ne mogu da se otmem tome, stvarno, različite ste potpuno, ali mnogo ste slatke. Koliko vam je teško, to uvek pitamo pevačice, kada, znam da nije za emisiju, angažujete to ili mamu ili stilistu, tu su frizeri, šminkeri, ovom prilikom pozdravljamo našu Aleksandru, Olju, Dejana, koji su nam pomogli da večera zablistamo, ali kada recimo putuješ pa sad odeš u Tuzlu. To je blizu. Ali iz Tuzle odeš u Ohrid. I umora nikakav u auto pa ideš za Ohrid i sad treba da budeš, da doneseš tu magiju sa sceni. Pa iz Ohrida za Maribor. Jest. Odlično. Da, uopšte nije lako, ali ja sam se nekako već uhodala i navikla i ono, šminkanje u autu, ogledalce ovolično, samo je dovoljno da čisto nešto malo vidim, ali to sva sreća, pa ok. Dobro, ali jel se negde vodi računa o tome da recimo da vam vezuju nastupe, da budu blizu gradovi, da ne putujete baš tako iz Maribora u Ohrid? Ili ako nije da to bude avion, da ne idete kolima ili tako? Pa evo ja moram da kažem, pošto sam sarađivala 2 godine sa Sašom Matićem, boga mi bilo je 26 vezanih dana, baš to Ohrid, Posušje, Niš, Novi Sad, Budva,
Beograd. A dobro, da imaš tamo gde ljudi prosto žele. Da, da. Žele. To je jednostavno kad pređete neke granice do kojih niste bili ni svesni da možete, onda vam je Sarajevo blizu. Ali ono kad ustaneš, Jelena, polomljen ujutru, pada kiša, tebe boli svaka kost u telu jer si noć pre toga bila na ovolikim štiklama, morala da radiš i sada pada kiša, tebi je najlepše da sušuškaš u ćebence, da gledaš neki Netflix film, a ti zapravo moraš da putuješ za Donji Vakuf. Pa to jeste, da, ali dobro, ja sam i što sam i dugo godina u ovom poslu, a valjda je i ta nekako prevelika ljubav prema profesiji i onda ti je sve nekako lakše. A i naravno navika, stekne čovjek neku rutinu i trening. Meni se čak desi da ne spavam uopšte, mislim. Ja sam isto ono ranije, dobro, sad i ja onako dosta vodim računa o tome pa gledam koliko mogu sebi da olakšam, ali recimo ranije isto sam imala turbulencije, bukvalno s jednog kraja na drugi kraj. I ja kažem da se ne bavim, izvini, da se ne bavim ovim poslom. Ko zna kad bi proputovala sve i gradove istina, i države i sela i varošice i tako mislim, je. Mislim, ljude činiš srećnim, pa ima ništa lepše od toga. To je stvarno, tako i je. Još tako središ se, budeš lep. Znam da nije lako, svi misle da je lako, nikako nije lako, ali prosto činiš ljude srećnim. Zanima me tvoja mentorka Jelena Karleuša. Šta si, osim toga da budeš dobar pevač, da dobra pevačica, da uvek tako zablistaš kad se pojaviš, šta si najpre usvojila od njenih saveta? Da, pa u početku su onako bili svi skeptični jako, zašto sam odabrala Jelenu Karleušu, zato što sam ja skroz onako nekako drugačiji fak od nje. Mirnija si. Da, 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 da. Ali odabrala sam je zato što sam ja već nekako to pevanje usavršila i nekako mi je samo bilo kako se zove, neophodno da usavršim i scenski nastup, ponašanje na sceni i kako sve to da se onako uklopi. Tako je, Jelena mi je onako dosta pripomogla oko toga i zahvalna sam joj na tome i svakako naučila me još onako dosta nekih stvari. Jelena, koji bi bio tvoj mentor da si sada u takmičenju? Koga bi izabrala? Ja znam, otprilike. Ana Bekuta. Ana Bekuta. Ja Anu Bekutu obožavam, da. Pa ili Ana Bekuta ili Marija Šeripović. Da, eto. Aleksandra, gde bi bila Viki? Tako je. I Viki je ona koja se bori za svoje kandidate. Ona se svađa sa svima, samo da njen kandidat prođe. Ja moram da kažem da nekako kad posmatramo mentore generalno i ljude sa kojima sarađujemo, stvarno možemo mnogo da naučimo. Evo, vezano i za prethodnu temu, samo sam htela da kažem da to obilaženje gradova, na primjer, meni je poslužilo da ja upoznam neke ljude u tim mestima gde mogu da naučim nešto novo. Na primjer, da se našminkam kod nekog drugog, da napravim drugačiju frizuru. Mi se često šminkamo kod ljudi koji su mnogo novca, energije i vremena uložili da bi nešto naučili, pa kopiramo to što možemo, pa stičemo brzinu i veštinu. A kada su u pitanju naši mentori, ja vidim mnogo dalje od onoga po čemu su oni zapravo poznati. Viki je jedan sjajan preduzetnik koji nestaje. Ona je isto žena zmaj, koja je vrlo odgovorna i svašta je na pameti u tom trenutku, šta treba da izgovori. To je zato što ti želiš da učiš i što želiš da vidiš. To je prednost. Što primećuješ, to je mnogo važno. Znači, ne prolaziš pored znakova, pored puta, nego vidiš, učiš, gledaš. Divno, ja sam večeras nešto novo saznala o tebi. Nisam to kod tebe prepoznavala. Jesam ono što sam ti rekla na početku i nemoj nikada dozvoliš da neko ko je lošiji od tebe te minira u tome da budeš perfekcionista da budeš, ali vidiš te neke te znakove pored puta koje primećuješ, nisam prepoznala. Kako da ne, pa mislim, Đorđeva energija isto. Da ne pričamo o godinama, ali generalno stvarno kada neko sačuva takav duh i u poznijim godinama, tako ću se izraziti, jer zaista su godine sad broj i pomera se granice i za penziju, a kamoli za bilo šta drugo. Što poglede u mene. Ne, i u mene. I u mene. Nisam mislila tebe. Svako penziju u tebe pa u mene. Nisam mislila na tebe. Ali ne, ne, nazovemo stvari pravim imenom. Vreme. Nisam mislila na tebe, izvini. Ne, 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 izvinjavati. Ne, ne, ja ću biti jako srećna da je dočekam zdrava i ovako sve i da odem. Mila, i da putujemo, da obilazim ove gradove koje su ona obi mi da obilazimo turistički. Jedva čekam i da vam dolazimo na nastup. Ja moram da kažem da su meni ta putovanja stvarno mnogo značila, pošto je moje poreklo iz Hercegovine i Crne Gore, iako sam ja provela detinjstvo na Kosovu, pa kasnije u Leskovcu, pa došla u Beograd 2005. pa sad u Grockoj. To obilaženje gradova, taj kod koji nosimo u sebi, pa onda i mogućnost da odemo na ta mesta, jer
prosto nismo imali prilike da idemo, što zbog škole, pa zbog rada. I ja sam toliko bila srećna i verujte mi, sve to što nosim u sebi, mi odreagujemo kada odemo na to mesto. Jednostavno, emocije nas obuzmu kada vidimo, ne znam, postojbinu naših djedova, ono, da se izrazim crnogorski. Tako da, sve to negde donosi tu neku energiju i onda kada nas neko pita, a odakle tebi toliko sad energije, ti radiš svaki dan, no nestaješ, svako me sretne pa mi kaže nestaješ. Pa, treniranost. U trenernost želja, puno ljubavi, mi uveseljavamo narod, oni nam to vraćaju, vama isto gledalci. Znači, to je jednostavno energija koja se množi, radiš ono što voliš. I tu nema početka ni kraja. Tu se jednostavno sve zamrze. Verujte mi, evo ja sam, pošto sam studirala, ja se nekako tog perioda pre nego da počnem da pevam, osim naravno nekih stvari koje smo poneli, a to je rečnik, to je obrazovanje, to je neka širina, upoznavanje ljudi na jedno mesto sa svih strana, pa prvo ne upoznavanje... Ne doživljavaš kao ovo, nije ti da. Ne doživljavam, jednostavno ne radi me. To je možda moderna, ovo, da kažem reč. Više volim ovo sada i prosto zato sam i ostala u tome. Iako bi možda moji roditelji bili presrećni da sam ja ostala u svetu profesure, na primjer. Ali dobro, nema veze, na stranu sve to nekako je sve to pomoglo da mi upoznamo bolje ljudi, budemo bolji psiholozi na svirci i da bolje radimo. Da, yes. Tako je. Ja nemam što da dodam. Ništa, samo da ja ću da dodam. Ostavila nas je bez teka. Ja ću da dodam, sad ćete vi pesnički da se izražite. Ili ti pevački. Ili pevački, da. Da. Kuti će, šta misliš? Ili ti nego baš pevački. Da. Može i pesnički i pevački, zašto? Pa dobro, može, da. Jel rekla malo pre da ubacuje taj bljesak, da li je rep ili je pesma ili je recitacija, nije važno, uvijek ima bljesak. Tako je. Ajmo da bljesnemo. Ajmo da bljesnemo. Sijajte, devojke. Sijajte. Sijaj, Jadranka, ovo je tvoj dan. Možete sve tri slobodno da podržite jedna drugu, bilo bi divno. Žutelo lišće ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću, u srcima našim nek ostanu tajne, ti čuvaj svoju, ja svoju poneću. To žutelo lišće ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću, u srcima našim nek ostanu tajne, ti čuvaj svoju, ja svoju poneću. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikom ne reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio plakanu ženu. Čuti tada istinu pravu, ne reci nikom zašto sam sama. Ako te sutra upita neko što nisam s tobom, šta je sa nama, prečuti tada istinu pravu.
bira anđelskog pisara. Ti si ko i ja, srce puno ne bira, zato si mi tako drag. Ti si ko i ja, srce puno ne bira anđelskog pisara. Ti si ko i ja, srce puno ne bira, zato si mi tako drag. To si mi tako drag. Momci su raspamećeni vašom energijom i svirkom, a boga mi i oni su predivni, nije što su naši. E, ovo se zove kafana na Balkanu. To je ženska kafana. To je ženska kafana. Ženske priče i mi bismo ovako mogle do prekosutra.
Jel više volite kafane ili klubove? Ili to nema pravila, opet zavisi kakav ti je dan, s kim si, gde si krenuo? Ja sam iskreno kafanski čovjek. Kafanski, aha. Tako da, pa ja sam isto više za kafanu neko veselje nego aha. za klub. To zavisi od horoskopa, šalim se. Zavisi od lokacije. Da. Ako je diskoteka, DJ, super, mislim ako je živo. A kafana, mislim, tu mi je jako važno nekako da se osjećam predivno, da je sve dinamički dobro, da se orkestar lepo čuje, da je dobar ton. A ono kad je preglasno, džaba kafana, ako ja ništa ne čujem, ako mi se smeta. Ako tri dana vole uši. Pa da, znači mora da se nađe neka mera. Tako da mi je nekako više uživanje sad možda u diskoteci. Jer tu nekako očekujem ako je već buka svetski hitovi, ali u kafani zna se, meni treba bar neki možda red. Dobro, devojke očarale su nas, da? Jesu. I samo da vidimo još na kraju, odnosno pre nego što se odjavimo, ide leto. Gde ćete biti? Pa svadbice, uglavnom privatne proslave. Idem na odmor. To sam ubacila onako posle ćerkine škole i pravo s mora na svirku. Tako da sam neko ko vodi račun o tome da ima malo red rada, red odmora. Dobro. Divno. Ivana? Ja ću onako raditi celo leto skoro, ali izdvojila sam i neki odmor, onako mali, pa čisto mora, da se odmorim. Mora čovek, mislim. To je ali generalno bit će radno. I mašina radi, pa ima pauzu. Prosto je normalno. Mora da se odmora. Ja isto, radno, paradno. Takođe, planiram malo i odmor. Verovatno tamo negde u avgustu mesecu možda skoknem malo do Grčke. I naravno, posle u nove radne pobede, bit ću malo i vredna, pripremam jednu novu pesmu. Bravo. Tako da, to ćemo tamo negde, možda od septembra meseca. I to je to, uglavnom, divne se, devojke. Nastavite tako tim tempom. Baš ste nas očarale, verujem i vas, poštovani gledalci. Samo napred, držim vam fige da sve bude kako ste i zamislile. Samo sijajte. Divno je bilo družiti se sa vama večeras. A vama šta da kažem, poznajete Draganu i mene, pa vam je lako. Uvek vam dovedemo dobre goste i lepo se raspoložite, nadam se, utorkom uveče. 3 sata iza ponoći je noć s prva repriza, sutra ujutru u 9 s druga. Nakon toga naš čuveni YouTube kanal, a sad malo mi, pa tu lepo na tenane. Pogledajte celu emisiju ili svaku pesmu ponosob, kako god želite. Tako je. Vidimo se sledećeg utorka. Ostanite zdravi, veseli i srećni. Laku noć. Laku noć i za kraj orkestar Andrije Kute Jovanović. Thank you.